će ovaj crveni? Gde se zalutao? Jedan para drugo. Ja ne mogu gledam, meni to nervira. Jedna mora da znači. Koliko je punto polje? Ovo je 2-0. Punti ti neko, punto je. Lagan je buko, to me zvati. Da, ja! Da! Evo go, molim ga. Mega majstor, molim ga. Ane, kući ga sad. To ne ste više ni dopali, jevi. Ajme tata maži. Nemče. Evo tamo na stolu. Obrta je treća mi bega. Družiš šta, sad hoći zadnje. Ovo je Upali se. Upali se. Sad će ga dobro, to je 10 jedin, aj to je okej. Pa dobro je, to je šta sad? Pa to je to, ima šta. A ovaj što napravi da ga ne beži?
Čekaj, ja tebe godina, brate, da ga jurim. Monterom. Voli ga uva, je treći.